prijatelji. Čestitam i gospodinu Bojiću i svim zaposlenima 45 godina rada Instituta Dedinje. Sad ću da vas podsjetim malo iz drugačijeg ugla kako je to izgledalo. Pre svega ono što je veoma važno, to je da smo danas videli koliko je kardiovaskularni institut Dedinje značio našim ljudima, i ne samo našim ljudima, već mnogim ljudima iz regiona, koji je spasavao živote i koji će to nastaviti da čini u budućnosti. Želim da se zahvalim i Milovanu Bojiću za ono što je radio tokom 90-ih, i Boško Đukanoviću do 2015. i gospodinu Milojeviću i ponovo gospodinu Bojiću za sve što su uradili u prethodnim decenijama za ovaj institut. Da se zahvalim svim radnicima, svim lekarima, svim sestrama vrednim koji su uvijek držali do ugleda ove institucije i koji su znali kako da doprinose rastu njenog ugleda. Također, da se vratim na ono što sam počeo, kada je Milovan Bojić ponovo postao direktor Dedinja, počeo je da, baš kao i danas, samo tad nije pominjao Dedinje 1, tad je pominjao Dedinje 2, da kuka, moli, plače svakog dana i da traži pare, koje su ogromne pare, samo da imate u vidu, 50 miliona evra je što kroz opremu, što kroz građevinske radove uloženo u Dedinje 2, dakle, 50 miliona evra nije mali novac ni za mnogo veće zemlje od naše zemlje. Završit ću sa tim. I to vreme kada smo ulagali u kliničko-bolnički centar u Nišu, kada smo ulagali u kliničko-bolnički centar u Beogradu, kada smo ulagali u desetine bolnica širom Srbije, jer decenijama nije ulagano. I našli smo i tih 50 miliona, uložili smo u Dedinje, došao je taj mart 22. godine. Milovan Bojić je rekao, fantastično, imamo svemirski brod. Ali već negde kako je pola te proslave odmaklo, jer i tada je on imao jedno 15 minuta filma, onda 15 minuta svog prepričavanja tog filma, i onda i ja da potvrdim taj film i njegovo prepričavanje tog filma. Dakle, negde u sred sve te priče Milovan Bojić je rekao, ali imamo još i Dedinje 1, pa vide da nađete pare kako znate i umete. I sad ja ćutim, pa molim te, nemoj danas, pa ćuti, dok me nisu natarali negde posle 2 sata mrcvarenja, da kažem da, nadam se da će biti i to. Mi smo umeđu vremenu uradili analize, imali smo i određene lokacijske uslove, građevinske dozvole, sad to mora sve ponovo da se radi, neko vreme je neophodno za to, urađeni svi projekti i potrebno je 13,5 miliona evra da se u to uloži. 13,5 miliona evra dodatno nije mali novac, a bit će više, jer znam da će oprema da bude skuplja nego što je danas, ali mi smo spremni i verujem da ćemo sledeće godine krenuti u radove na Dedinju 1, da učinimo ono o čemu je govorio gospodin Bojić i što je traženo još i te 2022. godine, tako da verujem da ćemo za neki godinu i po dana završiti. Da se vratim. Da samo kažem koliko ste u pravu za to što ste dobacili. Trudio sam se kada sam bio predsednik vlade i kada sam postao predsednik, da ono što radimo, da se to vidi, da uradimo što je moguće više puteva, da uradimo što je moguće više pruga, što je moguće više škola, stadiona, crkava, svega. Ali uradili smo mnogo bolnica. Potpuno novih. Nikada u srpskoj istoriji za 10 godina nije urađeno toliko kliničkih centara, potpuno novih, toliko novih bolnica, toliko rekonstruisano kao u poslednjih 10 godina. Teško da će se takvo vreme ponoviti. Ali onda sam došao do jednog zaključka da, razgovarajući sa ljudima, posebno me je porazilo to što sam doživeo u Leskovcu nedavno, da kad razgovarate sa ljudima, iako rekonstruišemo, kompletnu rekonstrukciju pravimo bolnice u Leskovcu, to je preko 50, na kraju preko 50 miliona evra za bolnicu u Leskovcu, samo da imate u vidu, došle su dve žene i rekle, ali mi nemamo mamograf ovde u Leskovcu. I onda
ma koliko novca da uložete, ma koliko truda, ma koliko rada, ma koliko energije, vidite da niste to dobro uradili. Ja sam zato u prethodnim danima razgovarao i sa ljudima, i sa ministarkom zdravlja, i sa šeficom Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje, i sa svima drugima, i sa naravno ministrom finansija, i doneli smo odluku da u narednih manje od 2 meseca obezbedimo nešto što je još važnije, a to su magnetne rezonance za 10 gradova i opština: Niš, Kragujevac, Zvezdara, Leskovac, Šabac, Valjevo, Čačak, Pirot, Užice, gde je veoma važno, i Kladovo, a zatim stižu i u Smederevo, Bor, Zaječar i još jedna Užice, jer su tamo najveće liste čekanja: Vranje, Sombor, Vršac, Požarevac, Loznica, Prokuplje i naravno Klinički centar Srbije u Beogradu i Klinički centar Novi Sad u okviru rekonstrukcije. Mamografi će ići u Kladovo, Negotin, Babušnicu, Prokuplje, Sokobanju, Pirot, Vračar, Niš, Vladičin Han, Kragujevac, Surčin, Kuršumliju, Kruševac, Požarevac, Obrenovac, Vlasotince, Majdanpek, Leskovac i još 6 koji će ići u druge opštine širom Srbije. Pripremamo ultrazvuk mašine, ultrazvučne aparate, 15 komada za bolnicu Sveti Sava, Novi Pazar, Niš, Čačak, Knjaževac, Zaječar, Valjevo, Užice, Kragujevac, Petrovac, Savski Venac, Zemun, Grocka, Stari Grad, Zvezdara. Dakle, i sve ovo o čemu pričam na različite načine će koštati i do nabavke dodatnih rentgen aparata i CT skenera. Dakle, u najkraćem mogućem roku koštaće desetine miliona evra. I da vam odgovorim, vi ste bili u pravu. Vi ste bili u pravu, životi ljudi jesu najvažniji. I onoliko novca koliko god bude imamo, ali prvo ćemo da uložimo u očuvanje života ljudi, u bolju budućnost za naše ljude, pa tek onda sve drugo da radimo. I hvala vam na tome što ste učinili. Za kraj mi ćemo da ubrzamo sve procedure oko kardiovaskularnog instituta Dedinje. Vas bih molio da brinete o tome. Vidite, hvala vama, lekarima, sestrama, svima koji dolazite odatle, zato što vi znate da kada kažemo da ćemo nešto da uradimo, onda znate da ćemo da uradimo. Kada kažemo da će plate da budu za ovoliko povećane, za toliko će da budu povećane. Kada kažemo će penzije u tom iznosu da budu povećane, tačno u tom iznosu će da budu povećane. I znate da kada kažem da ćemo to da uradimo, jasno vam je da ćemo to da napravimo. Važno je da vi uradite svoj posao na najbrži mogući način. Mi ćemo da radimo svoj posao na najbrži mogući način. I ko Boga te moli, milovane, stani i zaustavi se sa zahtevima. Hvala vam najlepše. Živela Srbija.